Gdje ste pičke? Kako prolazi dan bez dlakavih majmunčina? Dream Team je jedna priča o običnoj porodici, o ocu 11 sinova, o jednoj sportskoj priči, fudbalu, o njihovim teškim trenucima koji su nekako napravljeni da budu komični. E, ovo je moja drugarica Sreda. Ona je malo otvorena, znaš što ona to na drugu. Igram Sredu, pedikirku, devojku koja potpuno ne preza šta misli i što kaže naš narod, što na umu, to na drumu. Ona je došla u ovu porodicu da uradi samo manikir, međutim neplanirano je ostala duže i napravilo im je potpuni karambol u par epizoda. I Dream Team je definitivno Dream Team i mislim da će publiku kako nasmejati od radosti, tako i od suza. Ajde, Stevice, vodi me, tvoja se. E pa hvala ti, dušu moju.